sećam se ovakvih situacija branije. Ali ovo definitivno jeste opterećenje sada za kapitena crno-belih, ovaj karton koji je dobio pre početka utakmice, s obzirom na to gde igra, na kojoj poziciji, s kim će morati da se da vodi bitke tokom ovih 90 minuta. Već je prvi problem za gostujuću ekipu. Evo kako je Pazar izveo prvi početni udarac na ovom meču. Zvezda će pokušati očigledno da malo direktnim vingom na NDI-a gore i Stamenića koji se ubacuje visoko, a može da bude koristan u skok igri, dakle da priđe da igra na takozvanu drugu loptu. To je vrlo dobar Olenka koji je upravo sad uspio da se snađe i odigra ka Ivaniću. Ivanić traži prostor, Ivanić, ali vrlo teška ta bila pozicija za Mirka Ivanića, probuje sve sam da na kraju završi. Jovanović koji je bio vrlo važan od Partizana, posebno onom derbiju koji je završio rezultatom 2-2, gde je imao niz fantastičnih intervencija, mada treba biti pošten i reći da je i mladi Krunić koji ga je menio u prethodnom derbiju branio jednom u visokom nivou. Da, ništa tu na kraju ispostavilo se, nisu goste izgubili. Odličan Baždar, Gok, šansa, prva velika na meču. Gok gađa, nije pogodio. Brani Glazer, bit će samo korner za crno-bele. I to nakon dobre reakcije Sameda Baždara, pasa iz prve. Kako je ovo odigrao Baždar, Gok je pobegao odbrani. Da li je mogao još malo da vuče loptu, da se približi Glazeru? Lako je reći iz ove pozicije, iz ove perspektive. Probao je da pogodi bliži ugao, kao i u prošlom derbiju kada je pogodio stativu. Ispratimo i ovaj udarac iz ugla za Crvenu zvezdu. Tamo se osmehuje Im Byung-hwang, ali nije mu baš prijatno svakako. Evo kornera, nije ga baš najbolje ni izveo. Antić, Zahid, prilike ovo možda za kontru Partizana. Zahid, sjajna lopta Severina, ima Baždara. Pas ka njemu, Baždar, šansa velika, Baždar, dribling, Baždar gađa preko gola. Severina za Baždara. Na kraju solidna pozicija. Izbacio je čuvara, izbacio je Milovića, ali prebacio i prečku. Za hit Severina Baždar, to je bila akcija preko njih trojice. Ostaje 0-0. Kvan ubacuje, nije ovo loše, evo gužve. Brani se Partizan, Kukari, još jednom Kvan, sada ima puno prostora ovde. Kvan, sjajan dribling, Kvan. Kvan, evo šanse. Da vidimo, gol je. Zvezda vodi 1-0, 27. minut. Da li je Olainka bio taj koji je na kraju ubacio loptu u mrežu? Sjajan potez Hwanga koji je napravio jedan izvanredan lažnjak i onda tamo podigao loptu na drugu stativu. Gledamo još jednom, ovde Hwang izbacio Kalulua i sjajno centrirao. Da li je to na kraju autogol Kovačevića? Vrlo moguće. Ola Inka ili Filipovića, čini mi se da je Filipović na kraju nekakvu tu loptu ubacio u sobstvenu mrežu. Jeste. Crvene zvezde na drugu stativu, ide ponovo centar šut, velika je šansa, 2-0 je! Ola Inka postiže gol u 29. minutu. Ogroman propust ovde na levom boku obrne Partizana. Vrlo pametno je ovde Mijelović, podigao loptu, a sjajan potez, izuzetno je primio loptu, bio miran i koncentrisan ovde. Ola Inka u tom prijemu se oslobodio Filipovića i onda zakucao loptu u bliži ugao. Proba na taj način uvede utakmicu spori tok. NDI. Ide ponovo lopta napred, tamo se sjajno ubacuje Stamenić, zastavica je dole, velika je šansa i neverovatna promašaj. Na kraju podignuta zastavica. Jovanović nije zadovoljan reakcijom svoje odbrane. Ovde mislim da čak i ofsajda nema. Blizu, jako blizu, blizu je, svakako bi VAR. Gledalo bi se u VAR. VAR bi imao ulogu. Lopta mora napred, ali za sada bez neke prave ideje, on posjeduje crno-belih za hit, čeka se on da on nešto žargonski izmisli za hit, za Goha, odlična lopta, Goh, Baždar ako nije offside šanse, brani Glazer, zastavica ide gore, jeste bila nedozvoljena pozicija, tako izgledala li generalno, eto, kako, na kakav način zapravo mogu crno-beli do neke prilike. Evo da vidimo još jednom taj trenutak. Ide Goh, Goh podiga glavu, ali loptu poslao negde između Zahida i Severine. Ola Inka samo do Severine. Ovusu, Zahid, njegova greška, ide kontra Crvene zvezde. Ivanić, Ivanić ide lopta ka
NDI Kovačević, pada NDI, kaže Milanović da nije bilo prekršaja. Evo još jednom ove situacije, NDI. Ovo je bolji ugao. I Filipović zapravo. Ako je rame u rame, to je remplovanje. Dragović. Olenka. Rodić. Pokušaj da se pronađe tamo NDI koji je na kraju stigao do te lopte, ali je bila zaista baš teška pozicija za bolju reakciju napadača Crvene zvezde. TSC je inače narodni protivnik Partizana u prvenstvu Srbije. Meč je na programu u nedelju u 19.30. Istog dana igra i Crvena zvezda. Zvezda gostuje u Novom Sadu, Vojvodini. Evo dobre sada šanse, Olenka ima puno prostora. Olenka! Kakav promašaj! Kakav promašaj, Olenka je mogao da postane potpuni heroj ovog derbija. Kontranapad, ovde greška igrača Partizana, otvorilo se mnogo prostora. Odličan pas Mije Ilovića, Olenka je ovde uspeo da izbaci Filipovića, ali je da šutira preko gola iz gotovo idealne pozicije. Loše dele odbrana Partizana, mnogo tu prostora ima, ovo je Jovanović branio. Wang, oštra lopta, evo velike šanse, još jedna prilika i lopta na kraju nekako nije završila u golu. Sjajna odbrana Jovanovića, Ivanić je bio tamo na drugoj stativi. Ostaje 2-0. Ivanić jednom, sjajno intervenisao Jovanović, onda je lopta dalje pogodila na kraju stativu. Hwang, sada nešto niža lopta, evo nove gužve. Izbačeno sada već to napred. Vraća za trenutak Bukari, NDI u velikoj prilici, neverovatna promašaj. Ali podignuta je i zastavica. Vidit ćemo gde je bio NDI u trenutku dodavanja, da li je zaista offside postojao. Jeste offside i to veliki offside, nema dileme, dobra odluka pomoćnika gore, to je Novak Novaković. Vratio se Bukari, obavio defanzivnu dobru ulogu. Bukari ide napred, ponovo lopta ka NDI. NDI u novoj šansi, NDI traži dugo prostor, na kraju je šutirao, stiže do lopte Olainka, nova je prilika, Bukari, neverovatno što sada rade igrači Crvene zvezde, još jednom Bukari pokušava i ne može NDI do lopte. Kakve šanse zvezda propušta, evo, da vidimo da, evo šta se desi. Evo trenutka. Olenka je došao ovde do lopte i onda šutirao. E sad gde je pogodila lopta Kovačevića, teško se vidi, onda Bukari. I više ide na Filipovića u drugom polovremenu, dakle, što je sasvim logično. Traži taj duel, naravno. Snažniji jednostavno od svog rivala, ima tu prednost Hwang. Možda malo više prostora desno, Mijailović. Šalje loptu ka Ivaniću. Ivanić nije dobro ubacio, ispred njega je bio Antić. Sada Mijailović pokušava, dosta je ovo dobro, ali zasmetali su. Ovde jedan drugom, Bukari i Olainka. Natho. Janković, odličan prvi kontakt s loptom. Zahid. Sada ovi centar šutevi potencijalni imaju pravu metu. Nikolić! Kako je bilo blizu, gotovo nijotkuda probaje Nemanja Nikolić. Ali je intervenisao Glazer. Evo sada dobre situacije, lopta se odbila do Kataja, Kataj, šansa velika, Jovanović još jednom brani, Hwang je imao ogromnu priliku da bude 3-0, ali ipak podignuta zastavica. Evo trenutka. Sad od koga je išla lopta? On je poslao ka čini mi se, ka Kataju, fudbaler Crvene zvezde NDI. Sada prilika za Partizan. Saldanja, na kraju čini mi se šutirao Saldanja, imao je desno Nikolića, levo za Hida, sad je Saldanja bio i sebičan. Pas ka Kataju, nešto jača lopta, ali stići će to Aleksandar Kataj. Kataj ide u sredinu. Evo možda prilike za udarac Mijailović. Sjajna odbrana ponovo Jovanovića. Ozbiljno, odnosno broj koji ozbiljno prelazi 10 intervencija, verujem. Odličan udarac Mijailovića, dosta prostora, ali u trenutku kada počinje 90. minut utakmice. Hwang centrira. Evo nove šanse i još jednom Jovanović brani. Još jednom Jovanović, vrhunska intervencija. Kataju se ne da
da postigne osmi gol u večitim derbijima. I nevjerojatno kako ovde loša intervencija odbrane Partizana, jer Kate je praktično sam bio tu od igrača Crvene zvezde, uspeo da šutira i to vrlo dobro. To bi trebalo da bude to što se ovog derbija tiče. Jeste. Jeste, to je to. Svira kraj Miloš Milanović, Crvena zvezda je u finalu kupa.